još jedna akcija u stvari u Pirotu vezana za isti projekat Getting the Balance Right koji se bavi promocijom rodno-senzitivnog izveštavanja u medijima i u stvari obučavanje ljudi koji rade u medijima za rodno-senzitivno izveštavanje. U okviru ovog projekta smo imali pre mesec dana takođe ovde Klara Cetkin moga grada Tribinu, gde su znači, građani i građanke Pirota mogli da čuju o nekim poznatim ženama iz Pirota koje imaju svoje zanimljive priče, koje su gradili karijeru i posvećivale se nekim zanimljivim stvarima. Tu su bile Dragana Branković, fotografkinja, zatim Katarina iz AMA centra, spisateljica Panić i Radmila iz Ternipe organizacije. Ono što je bitno da danas predstavljamo vodič koji smo uradili tokom projekta, vodič ili priručnik N, kako ga zovemo, je priručnik koji ima za cilj da koji u stvari nema za cilj, nego je sredstvo za obučavanje medija za ovo rodno-senzitivnom izveštavanju i tu su znači radionice, tu su razni materijali koji mogu da se koriste u obučavanju medija o rodno-senzitivnom izveštavanju. Takođe, ovaj priručnik će dobiti biblioteka i bit će dostupan znači, široj javnosti i ljudima koji se bave ovom temom. Posle ove tribine, u centru grada imamo jedan štand pod nazivom Obuci cicu. Hoćemo li da objasnimo i to? Obuci cicu je takođe deo znači, ovog projekta i Obuci cicu je zamišljena akcija da sve one gole žene koje nalazimo u novinama, pogotovo u Blicu na petoj ili šestoj strani, ne znam tačno, da ih obučemo. Tako da će ljudi moći, znači građani i građanke Pirota, moći da dođu na štand, pronađu svoju cicu, pronađu odevnu kombinaciju za cicu, obukuje i onda ćemo to sve staviti na našim društvenim profilima. Šta je suština? Suština je pre svega osvješćavanje ljudi o rodnoj ravnopravnosti. Zatim, konkretno za medije, suština je da oni moraju odvojiti rod i pol, jer nekako se to izgubilo. I suština je da žena nije objekt, da je žena u stvari da ima ime i prezime, profesiju i ima svoje i neko je. Tako da ovim projektom samo želimo da eto, podignemo svest kod medija, jer u proteklih godina jako se loše izveštavalo, jako stereotipno i žene su bile jako diskriminisane kad su medije u pitanju.